Veliki pozdrav svima, ja sam Sarpi, vi ste na kanalu Sarpi TV i evo za moju dušu i za sve vas na kanalu nabavio sam ovaj kontraverzni Samsung Galaxy S25 Edge. Ovaj telefon, kao što znate, je kontraverzan i ja sam imao jedan šaljivi video, ranije sam izbacio na ovom kanalu, malo sam se sprdao. Zašto? Zato što je cena ovog telefona bila nenormalna, skuplja nego S25 Ultra ovdje kod nas, tako da ovaj telefon, mogu da vam kažem, 50% mu je pala cena na KP-u, znači pričat ćemo o tome u realnoj recenziji, ali pre toga želim sve vas da pozovem, ne bilo vam teško ljudi, lupite like, šta vam je problem, komentarišite nešto, podelite ovaj video, tako pomožete rad ovog kanala da ostanem nezavisan kao što jesam. Hype je bilo na ovaj telefon zadnjih par mjeseci, Samsung se vratno dobro otvorio da plati sve moguće belosvetske tek novinare, da ga hvale, da nemam pojma onog Jerry Rigga, znači on nije mogao da ga slomi i tako ti fazoni. Sada ćemo da radimo pravi unboxing ovog telefona, kao što vidite, vakum pakovanje. Želim ovom prilikom da se zahvalim mom drugaru Gagiju Snejku, Bojna Galava, najveći lik grada Beograda, ljubitelj mobilnih telefona isto kao ja, tako da sada ćemo da radimo unboxing i da vam kažem moj prvi neki utisak ili dojam o ovom telefonu bez laži i prevare. Hajdemo da pogledamo šta se nalazi u ovoj kutiji. Kao što vidite, ova kutija je ona Samsungova mršava, plazma kutija. Evo pogledajte, 12256, kako kažu, titanium jet black boja, znači Vijetnam, nije Indija. Ajmo da ga otpakujemo, da vidimo šta se nalazi u ovoj kutiji, da vidimo kako izgleda ovaj telefon. Znači ja opet pominjem, nisam ga video nikada uživo. Evo, lepo sam skinuo ove stikere, to mi se sviđa. Ne znam koji sam Samsung otpakivao, pa sam obogaljio totalno, znači klasika kutica kao na onoj Ultri što je bila skoro, imamo unutra kabel, iglicu za vađenje svima, to nećemo nije da koristimo i evo ga telefončić, pogledajte. Verite mi, ja se uopšte nisam oduševio kad sam ga uzeo u ruku. Nemam pojma. Lepo je boja, sviđa mi se, deluje mi da nije mamac otiske prstiju. Ovo nije velika budža, tanak je, jeste tanak je. Nemam sad treći telefon da vam uporedim Norda koji snima ovu recenziju, ovaj Nord 5 koji ja sad koristim. Sada ćemo skinemo i ovu zaštitnu foliju, da ga upalimo, da vidimo ima li života u njemu. Vi mi dole napišite u komentarima šta bi voljeli da Čika Sarpi pokaže u realnoj recenziji. Evo ga, zavibrirao je. Evo pogledajte kako izgleda. Tanak je, ali ja nemam nikakav wow trip Možda zato što sam Ultru koristio do skoro, sad koristim ovog Norda. Ovako držim ga u ruci, pa ne znam. Nema nikakvu maskicu, vjerojatno kad bi se stavila maskica onda bi bio deblji. Stvar ukusa na prvu, nisam se nešto oduševio, iskren da vam budem. Mene najviše zanima da li će ova baterija u realnom radu kod mene izdržati do podneva. Znači, hvale ga plaćeni tek novinari, Samsung je vjerojatno dao dosta para, koliko sam čuo, izbacit će plus model, tako da sljedeće godine, koliko sam pročitao negdje, neće biti S26 plus, nego će biti S26 Edge, to će biti taj srednji model, znači bit će S25, ovaj Edge i Ultra, ali o tom potom vidjet ćemo. Evo, sada sam došao do onog ovdje detalja gdje sam uglavnom koristio ovaj Smart Switch Samsungov, međutim kada sam koristio S25 Ultru prošli, to je nešto zabagalo, baterija mi je bila katastrofalna, tako da više ne savjetujem nikom da koristi Switch. Ako baš ne mora, najbolje čista neka instalacija, znači ubacite nalog i instalirajte aplikaciju po aplikaciju ako baš ne morate da koristite Smart Switch, tako da ću ja ovo sad sve da ispreskačem bez bilo kakvog povezivanja sa drugim uređajem. Kako Samsung smara sa tim nekim stvarima, tamo dođete do nekog koraka i onda on mora da restartuje zbog ne znam čega. Evo, ušli smo u sistem. Prvo što ću da uradim, to ću da onemogućim ove moderne neke stvarčice koje mi se ne sviđaju kod Samsunga. Znači idemo da vratimo kad spuštamo kontrolni centar da imamo lepo notifikacije kao nekad što je bilo, a ne sad dvodelno, to mi se ne sviđa nikako. Naravno, da namestim geste, ja ovako da funkcionišem s ovim zastarelim virtualnim tasterijama nema šanse. I navigation bar, znači evo ga, idemo gestice, da vidimo kakav softver ima i da li moramo da ga ažuriramo, da vidimo da imamo neka ažuriranja, neke ispravke.
Sačekamo tamo, kao što vidite, znači ovaj telefon kad izašao pre 2 mjeseca, već ima neko ispravke ili ona njegova klasična žuriranja, što kaže ovaj novi 7.0, Android 15, ok, neka se to završi, verifikuje i onda ubacujemo kartice i narednih par dana testiramo ovaj telefon u realnoj recenziji, znači nosit ću ga kao svoj primarni telefon. Pravo da vam kažem, ja ne znam, neko bi možda bio oduševljen i ja nisam oduševljen svojim telefonom. Ne znam, nekako je to meni suviše krhko, nežno, tanko, deluje mi da je to za neku žensku ruku, nikako za neku ovakvu ručardu, nemam pojma. Možda mi se promeni trip kroz par dana, možda mi se svidi, možda ostane kod mene. Ako vas zanima nešto konkretno što niste vidjeli, napišite mi dole slobodno u komentarima. Ja ne sumnjam da je ovo zverski procesor, ja ne sumnjam da je glavna kamera kao na Samsung Galaxy S25 Ultra. Mene zanima kakva je moja baterija. Da li ova baterija može da izdrži do, ne znam, 5 popodne od ujutru. Tako da, s obzirom da ima bedno punjenje od 25 W, evo, mogu da vam kažem, poprilično se zagreje. Evo, sad ću odmah da izmerim temperaturu. Šta radimo? Ništa, samo što smo ušli u sistem. Evo, pogledajte. 39,7, znači 40 stepeni, ništa ne radimo na ovom telefonu. Znači, kao da igramo igrice, totalno ludilo. Narednih par dana dušu vadim ovom telefonu kao i s svim drugim telefonima, tako da ne davimo više, za par dana vidimo se u realnoj recenziji ovog telefona, najvjerojatnije tamo za vikend. Puno pozdrava od Carpija, ljubi brat.